Guten Abend zusammen. Mein Name ist Jörn Markow und Sie sind auf dem YouTube-Kanal Jörns Welt der deutschen Sprache. Ovo je šesti video u okviru ciklusa ono što ste hteli da naučite, koji prati zapravo lekciju 23, odnosno Urlaub, odmor. Reči koje ću izlagati u ovom videu su sastavljene od vaših ideja, to jest komentara koje ste ostavljali u sklopu videa najava za lekciju 23. Prvi komentar ostavila je Nataša Nale, koja je želela da nauči kako se kažu peškir, krema za sunčanje i rekviziti za igranje sa decom, odnosno kofica, grabuljice i lopatica. Pa da krenemo sada najpre sa kremom za sunčanje, budući da sam izložio u lekciji 23 kako se kaže peškir, pa to sada neću ponavljati. Izgovorit ću reč, a vi je ponavljajte za mnom. Krema za sunčanje, die Sonnencreme. Noch einmal, die Sonnencreme. Naredna reč je rekviziti za igranje sa decom, to jest lopatica, grabuljica i kofica. Što bi se na nemačkom reklo, die Strandspielzeuge, die Strandspielzeuge, jedna reč, Strandspielzeuge, što je zapravo množina i piše se kao S-T-R-A-N-D, S-P-I-E-L-Z-E-U-G-E, dakle, die Strandspielzeuge, mada se može reći i kao die Sandspielzeuge, die Sandspielzeuge. Ich buchstabiere, die S-A-N-D-S-P-I-E-L-Z-E-U-G-E. Ovo Zeug, Zeuge, imali ste takođe i u reči upaljač, das Feuerzeug, tako je igračka das Spielzeug, pa bi zapravo Sandspielzeuge u množini značilo igračke za pesak, odnosno Strandspielzeuge, igračke za plažu. Dakle, ili die Strandspielzeuge ili die Sandspielzeuge bi bili rekviziti za igranje sa decom na plaži. A sada kroz sličice da pogledamo posebno kako se kaže lopatica, grabuljica i kofa. Pre nego što vam izložim kako se kaže kofica za pesak, podsjetio bih vas na to kako se kaže kanta za đubre. Odnosno, probajte sami da se setite kako se kaže kanta za đubre, ali ona koja stoji u kuhinji, recimo. Ona koja je u obliku neke kofe. Der Mülleimer. Sada će takođe i kofa za pesak, odnosno kofica za pesak, da se kaže takođe kao Eimer. Der Eimer. Ali imaće sada kao prvi deo složenice pesak. Setite se materijala. Pesak plus ajma dobit ćete der Sandeimer. Der Sandeimer. Grabuljica za pesak se može reći na dva načina. Kao i sama grabulja u okviru baštovanstva. Jedan termin jeste die Harke. Die Harke, dok je drugi, der Rechen. Der Rechen. Sada kada hoćete da kažete da je to grabuljica za pesak, opet dodajte prvi element Sand na jednu od ove dve reči i dobit ćete grabuljicu za pesak. Dakle, die Sandharke ili der Rechen. Sandrechen. Lopata se na nemačkom kaže die Schaufel. Takođe, kada je igračka, ona se isto zove die Schaufel, a ukoliko je za pesak, ispred Schaufel dodajte element pesak, odnosno Sand, i dobit ćete imenicu die Sand Schaufel, lopatica za pesak. Die Sand Schaufel. Naredni komentar ostavio je Ervin Puljarga i on je želeo da nauči kako se na nemačkom kaže more i pivo.
Budući da sam reč more već izložio u lekciji 23, sada ćemo naučiti kako se kaže pivo. Imenica pivo se na nemačkom kaže das Bier. Das Bier. Ono što je važno kod upotrebe gradivnih imenica u nemačkom jeziku, budući da još nismo radili u okviru nivoa A1 gradivne imenice, dakle sve ono što jedemo i pijemo, jeste da ćete ovu imenicu koristiti bez člana ukoliko generalno pričate o toj namirnici. Ako kažete recimo na odmoru mi treba pivo, znači generalno pivo, tada ćete reći im Urlaub brauche ich Bier. Ukoliko sad u ovom trenutku kažete da vam treba pivo, treba mi pivo, jedno pivo, koristit ćete neodređeni član. Akuzativ, koga, šta, ein Bier, dakle, ich brauche ein Bier. Ako sad pričate o konkretnom pivu i kažete treba mi to pivo, baš ovo pivo, neko koje sada vidite i kažete ovo pivo baš mi treba, u tom slučaju ćete reći ich brauche das Bier. I poslednji komentar u ovom videu ostavila je jedna od mojih nekadašnjih učenica Daniela Radeka, veliki pozdrav za nju, koja je imala zaista dobre ideje. Ona je želela da nauči kako se na nemačkom kažu ručni frižider, termos za kafu, neseser, grickalica za nokte, ulošci, brijač, aceton, lični pribor za higijenu, roleri, štitnik za kolena, kaciga i turpija za nokte. Pa da krenemo od početka. Ručni frižider. Die Kühlbox. Die Kühlbox. Naredna reč termos se na nemačkom kaže die Isolierkanne. Die Isolierkanne ili Thermoskanne. Die Thermoskanne ili Die Thermosflasche. Die Thermosflasche. Neseser ima nekoliko naziva u nemačkom jeziku. Možete ga imenovati kao Der Kulturbeutel. Der Kulturbeutel. Ali ga takođe možete nazivati i kao Das Neseser. Das Neseser. A jedan od naziva je svakako i Die Kulturtasche. Die Kulturtasche. Kao i mnogi predmeti u nemačkom jeziku, i grickalica ima nekoliko naziva. A jedan od njih je Der Nagelknipser. Der Nagelknipser. U Austriji grickalicu nazivaju Der Nagelzwicker. Der Nagelzwicker. Ulošci se na nemačkom jeziku različito imenuju u zavisnosti od toga da li se misli na one uloške deblje koji se koriste tokom mesečnog ciklusa ili na uloške koji se koriste svakodnevno, odnosno dnevne uloške. Ulošci koji se koriste tokom mesečnog ciklusa se nazivaju Die Binde. Die Binde. U jednini ili u množini Die Binden. Die Binden. Takođe javljaju se i složenice za jedninu Die Damenbinde.
Die Damenbinde. Ili. Die Monatsbinde. Die Monatsbinde. U množini se kod damenbinde i monatsbinde, kao i kod same reči binde, javlja nastavak n. Dakle, množina, ulošci, može se reći takođe. Die Damenbinden. Die Damenbinden. Ili die Monatsbinden. Die Monatsbinden. Ukoliko se radi o tanjim dnevnim ulošcima, onda njih imenujemo u jednini kao die Slipeinlage. Die Slipeinlage. Množina će imati takođe nastavak n. Die Slipeinlagen. Die Slipeinlagen. Aceton se u smislu odstranjivača laka za nokte imenuje kao Der Nagellackentferner. Der Nagellackentferner. Pribor za ličnu higijenu je dosta širok pojam, ali ukoliko se mislilo na sredstva za održavanje lične higijene, ona se u množini imenuju kao Die Körperpflegemittel. Die Körperpflegemittel. Dok bi se u jednini jedan preparat za održavanje lične higijene imenovao kao imenica srednjeg roda sa istom formom kakva je bila i u množini. Dakle, das Körperpflegemittel. Das Körperpflegemittel. Roleri se u množini imenuju kao die Inliner. Die Inliner. Budući da vam je poznat glagol voziti, fahren, sada možete izgraditi rečenicu ja vozim rolere. Ovde je takođe važno da ispred imenice roleri ne koristite član, kao ni kod bilo kojih drugih prevoznih sredstava kada uopšteno govorite da vozite određeno prevozno sredstvo. Ich fahre Inliner. Ili, na primer, na odmoru vozim rolere. Im Urlaub fahre ich Inliner. Ili ich fahre im Urlaub Inliner. Štitnici za kolena se u množini imenuju kao Die Knieschoner. Die Knieschoner. Opšti naziv za kacigu ili za šlem je na nemačkom Der Helm. Der Helm. Praveći složenice možete precizirati zašta je određena kaciga. Tako kacigu za bicikl možete imenovati kao Der Fahrradhelm. Der Fahrradhelm. A kacigu za skate, odnosno za rolere, možete imenovati kao Der Skaterhelm. Der Skaterhelm. Poslednja reč koju je predložila Daniela Radeka jeste turpija za nokte. Ona se na nemačkom kaže Die Nagelfeile. Die Nagelfeile.
I posljednju reč u ovom videu predložila je Nataša Nale, ali sam tu reč prevideo, pa ću sada na kraju videa da je izložim. Suncobran se na nemačkom kaže Der Sonnenschirm. Der Sonnenschirm. Und das ist schon wieder alles in diesem Video. Einen schönen Abend und bis zum nächsten Mal. Tschüss.